Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Čoveka ćete najbolje upoznati ako ga posmatrate kako se ponaša kada se deli nešto besplatno. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U emisiji pričamo o slikarstvu, naoružanju, parfemima i drugim zanimljivim, interesantnim sadržajima. Razlog više da i ovoga puta budete sa nama do kraja emisije. Uspeh se sastoji od putovanja od neuspeha do neuspeha bez gubitka entuzijazma. Ovo su naše večerašnje priče. Uvek raspevano i veselo. Bezbedno rukovanje oružjem. Lepota različitosti. Umetnost kao deo života. Vrhunski francuski parfemi. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Be Bubbleous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Ja sam Ana Očevaj, pazovska naivna slikarka, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, još jednom dobrodošli na naše lepo i veselo druženje, pa tako ćemo i početi veselom muzikom. Goran Pietlović, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje te našao, Bane. Pevač i harmonikaš. A šta ti više voliš, da pevaš ili da sviraš ili jedno i drugo? Pa u zadnje vreme više volim da pevam, više sam tako tražen, ali harmonika je u srcu. Jer ja sam počeo kao harmonikaš, a posle sam otišao u pevača. Šta se to desilo da harmonikaš hoće da zapeva? Pa, posle nekih 15 godina aktivnog sviranja, malo se probudilo meni neka želja za pevanje i tako, eto, tako sam krenuo i osladilo mi se, što bi se reklo. Pa, dobar si, ne falširaš, te donje gonje lagi su ti dobre, kako kažu tvoje kolege, kako kažu kolege, sve kako treba. Pa, vidi ovako. Dobro, svako danas peva, stvarno, mislim, da. Jako vas je puno i svi pevaju i nekada i falširaju i nekada to uopšte nije lepo za slušanje, ali daleko od toga ima mnogo više tvojih kolega koji su talentovani, pa kao eto i ti lepo pevaš i lepo si pesme izabrao, dopada mi se. Jeste, to smo. Dobro veče, izgubljena nad, mislim, to u pesmi nisam čuo 100 godina. Da, dugo čuli, tako je, da. Pa južni vetar isto. Za svakog ponešto, nakon, da. Malo, novi, malo, si, malo si ti tamo gledao moje emisije pa si vidio šta se nije pevalo. Šta se ne peva, da, pratio sam. Iz Beograda mi dolazi. Iz Zemuna. Iz Zemuna? Da. Dobro, Zemun je deo Beograda. Tako je. Da pomenemo tvoje kolege, Miodraga i Aleksandra. Da, Miodrag Vučićević, klavijatura, Aleksandar Janković, harmonika, moji dugogodišnji prijatelji, saradnici, kolege. Evo da kažemo da ste večeras prvi put vas trojica ili tako, odnosno njih dvojica zajedno. Uklopio sam ih jer su vrhunski muzičari i uklopio sam ih da sviraju zajedno. Nismo ni jednu probu imali, samo sam im poslao spisak pesama i to smo odradili onako, kod vas je bila prva proba i to je to. Radiš ili ima posla? Radim, malo sam i umoran, pravo da ti kažem, jedno peti, šesti dan mi je za redom. Nadam se da se neće toliko osjetiti, ali eto, malo A šta to znači? Svaki dan si radio? Svako večer si radio? Radio sam, da. Imao sam neka privatna veselja i baš emisiju, pred što ću doći kod tebe, dan pred emisiju sam imao jedno rođenje gdje sam sam pevao, a to grlo malo zna da onako trpi i tako da, dobro. Nadam se da će biti sve kako. Hoće sigurno, ja sam to sve čuo. Kada ne pevaš, kada ne radiš, sa porodicom odmaraš? Porodičan, oženjen, žena, dvoje dece, mnogo volim da provodim slobodno vremena sa decom, šetnje po keju,
i tako. Kako to usklađuješ? Eto, sad i sam si rekao da imaš da skoro svako večer, svaki dan radiš. Dosta nastupa, ali sve se može kad se hoće, kad se ima volja. Deca idu u vrtić, mali su još, supruga radi, menjamo se, čuvamo malo, uključujemo babe, dede i tako. Da pozovemo Miodraga i Aleksandra da nam se pridruže, pa da vi lepo zasvirate i zapevate. Tako je. Svaki čovek, pa ako bi zemlju kraj planinsko mrela, i šljivik mali za rakiju, i kućicu na kraju sela, i šljivik mali za rakiju, i kućicu na kraju sela. Delija momak u najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom, najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Delija momak u najlepše doba, želeo je ženu, želeo je dom, najlepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Nekad tvoje oči ljubila i kvela se u njih, govorila najlepše su meni, nema lepših od očiju ti. Ako me tražiš u nekom drugom, pogledaj dobro, da li sam ja, to lice tebi ništa ne znači, oko te bara. Ali srce zna. Ako me tražiš u nekom drugom, pogledaj dobro, da li sam ja, to lice tebi ništa ne znači, oko te vara. Ali srce zna. Ostani s Bogom, ne te sreća prati, a ja ću negde naći svoju sreću. Sve što je lepo, život mi uskrati, zašto te nema, izdržati neću. Sve što je lepo, život mi uskrati, zašto te nema, izdržati neću. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo sad. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo sad. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Uživali smo, poštovani gledaoci, uz živu svirku, ili je li inače voliš da pevaš uživo? Je li se desi nekad neki playback ili ne? Uglavnom su nastupi uživo, playback ne, i volim da pevam i volim muziku i baš. Slavlja su, pitanje mi, tako veselja. Uglavnom su privatna slavlja, ali imam i dva lokala u kojima radim, sredom i petkom. I si tamo sam ili imaš bend? Imam i sa dva benda sarađujem. Evo da pozovemo gledalce, gde da dođemo? Gde evo ovako, sredom smo u restoranu Nova Zvezda u Pančevu. A petkom sam u Vinči, restoran Stara kafanica.
dođete, pozvani ste. Od ujutru do od uveče? Otprilike radno vreme je negde od 20 časova do nekih 2 u noći. Ako malo se desi neko ovaj... Da, jel sve pevaš? Mi smo ovde čuli većinom narodnjake, jel? Malo i zabavnjake nekad kombinuješ? Zabavnjake nisam večeras pevao, ali imam odličan repertoar i zabavnih pesama i pevam i to, ali ovo sam te onako izabrao od srca pesme, onako narodne malo, što svi mi volimo. Hvala ti, kad je od srca, onda hvala ti. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu, ili tako? Facebook stranicu, Pijetlović Goran. Da se dogovore, da, pitaju, da, kada si slobodan, angažuju te. Sve može preko Facebooka. Dakle, Pijetović Goran. Za cenu se dogovarate. Sve se dogovaramo, da. Obzirom, kakva je situacija? Teška je situacija. Mnogo bendova, ali čitam skoro na Facebooku da se ta cena stvarno nešto jako nisko spustila. Ne znam da li si video i da kolege apeluju da se to ne radi. Ja ne znam šta i kako, ko šta, kako radi. Ja imam svoju cenu i znam za koju cenu idem. Naravno, ako je to za nekog prijatelja, za nekog dobrog poznanika, za nekog koga smo već svirali, sve se dogovara. Prošli, da, da. Gorane, hvala pošto si bio moj gost. Želim ti puno uspeha. Pozdravi Miodraga i Aleksandra. Nadam se nekoj pesmi, jesi možda o tome razmišljao, da imaš nešto svoje. Ja sam već nešto snimao, ali imam u planu ponovo nešto da snimam, o tom potom. Slušamo, gledamo, dežimo dobrih testova i tako. Nešto ćemo izabrati. Pa se možda i vidimo u nekom narednom periodu. Hvala lepo, bit će mi zadovoljstvo. Sve najbolje. Također, prijatno. Da si udata, ali nisam mario za to. I mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. I mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. Sedko za isti stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo srko kolom vatru u grudima. Ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Sedko za isti stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo srko kolom vatru u grudima. Noći biva ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Želiš da me vidiš, gledamo se skriveni od kiše. Došao sam, ali moram ići, oprosti mi, sad ne živim više. Dobro večer, izgubljena nadu, sretno smo se i ljubi smo hrado. I poslednje s Bogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Dobro veče, izgubljena nadom, sretno smo se i ljubi smo hradom. Dobro veče, poslednje s Bogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Tebe, samo kraj mene, a ja bih tebe samo kraj mene. Dok me gledaš prelepim očima, ja bih da ostanem, ja bih da ostanem.
sve sa tobom noći. Dok me gledaš prelepim očima, ja bi da ostanem, ja bi da ostanem sa tobom noći. Ja sam Miroslav Tomić, predsednik kinološko-sportskog kluba Agility Batchman. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Kondore, javi se gledaocima. Glas, glas. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Vukota Đukić, stručnjak za naoružanje i predsednik kluba praktičnog streljaštva Kobra. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Gospodine Đukiću, koja je razlika između sportskog i praktičnog streljaštva? Razlika između sportskog i praktičnog streljaštva je u tome što sportsko streljaštvo je vid koji kod nas postoji već dugo vremena i gledaoci su upoznati sa tim vidom streljaštva mnogo više nego kad je u pitanju praktično streljaštvo. Obično streljaštvo ili sportsko streljaštvo je, imamo vatrenu liniju, imamo mete koje su na određenoj daljini i mi sa te određene daljine sa jednog mesta rešavamo tu situaciju, odnosno pucamo u kružnu metu i sabiramo krugove. Praktično streljaštvo je nešto drugo. Praktično streljaštvo je osmišljen poligon, osmišljen poligon sa više meta, papirnih i metalnih meta, koji se angažuje sa, ne samo sa jednog mesta, već sa mesta odakle je najbolje pogoditi tu metu i, najbrže i najpreciznije. U slankamenu ste li tako obično ili? Ne, u slankamenu u vašem komšiluku postoji jedno dobro strelište Beglug, koje oni vrlo često organizuju dobre takmičenje. I uskoro će organizovati. Jeste, tako je, sad za vikend 22. 23. level 3 učestvovaće oko 200 takmičara iz otprilike jedno 16-17 zemalja iz okruženja, odnosno iz Evrope, gde će učestvovati svi ozbiljni, odnosno poznati čak i svjetski putači. Gde su još tereni? Tereni imamo u Požarevcu, imamo u Nišu, imamo u Beogradu bazi Saja, imamo u Kruševcu, tako da tih vrsta poligona u principu nema puno, ali ima dovoljno da zadovoljava sve naše potrebe, potrebe Saveza, potrebe Lige Srbije iz praktičnog streljaštva. Šta ste mi ovdje sve donali? Pa ovdje sam vam prikazao jedno, sve ono što je potrebno jednom streljcu za, za praktično streljaštvo. Da kažem gledalcima da se ovdje radi o replikama pištolja Glocka 17, evo ovdje lepo piše da je to replika u kalibru 6 mm koji radi na, na gas i kuglice i ovo je češka zbrojevka SP01 Shadow češke proizvodnje koja se koristi za profesionalno obavljanje praktičnog streljaštva i to su sve Svi ovi nosači okvira, taj brzi holster, potezanje slušalice, naočare, sve to što je vezano za bezbednost. Ovo je tajmer koji koristim ja, pošto sam također i sudija u ovom praktičnom streljaštvu, služi za, za merenje tog vremena u natakmičenju. Gospodine Đukiću, mnogo je nelegalnog oružja. Kako ja mogu da kupim sebi pištolj? Ako se pomenulo nelegalno oružje, država je u zadnje vrijeme dala šansu svima onima koji imaju i posjeduju nelegalno oružje. Sticajem raznih okolnosti su ga imali ili su ga nabavili, država je dala mogućnost da oni to u određenom periodu legalizuju, da predaju bez ikakvih posljedica, bez da odgovaraju za to što su ga posjedovali. Ko je to uradio, uradio, ko nije uradio, on ga zadržao i dalje kao nelegalno oružje. Svi oni koji zadržali i posjeduju nelegalno oružje, ono njima treba za izvršenje nelegalnih radnji, nelegalnih krivičnih radnji. Verovatno se i sami bave nekim nelegalnim radnjama i za to im i treba. Svi ljudi koji žele, koji su stariji od 18 godina i koji su bezbednostno podobni, oni mogu da kupe legalno pištolj. Gde? Pa prvo mora da, da... I kako? Tako je. Prvo moraju da steknu sve uslove koje zakonno su predviđeni. Znači da budu bezbedonosno, što kažu, žadano čisti, da se protiv njih ne vodi krivični postupak, da urade ljekarski pregled, da se uradi terenska provjera, da se uradi... Zanimljiva je ta terenska, terenska provjera. Tako, terenska provjera, samo da, da ne zaboravim, još da se uradi i provjera po mjestu rođenja, ako neko nije iz Beograda ili iz Pazove, nego iz, ne znam, Crne Gore, Bosne, pa se preselio, onda se radi i bezbedonosna provjera po mjestu rođenja. Ta bezbednosna provjera po mjestu stanovanja ili po prebivališta radi se tako što će službenici, policijski službenici dođu na teren, tamo gdje vi živite, u vašem naselju,
da lepo pitaju vaše komšije sve o vama, o komšije koje vas znaju. Sad oni će da pitaju jednog, dvojicu, trojicu, ne znam koliko ljudi tu sretuju i pitaće vam. Neko može da kaže, ako vas ne voli, može da vas ne voli, pa neće da kaže lepo, ako vi zaslužujete lepe stvari. Ali zato će oni da pitaju više njih i onda će da sumiraju sve to što su te podatke koje su dobili o vama i da donesu odluku da li ste vi podobni ili niste podobni za nabavku oružja, legalnog oružja. Znači, treba da budemo sasvim dobri. U principu, pa ako smo normalni, to znači da smo i dobri. Ako smo normalni komšije, ako nikom ne pretimo, ako nikog ne vređamo, ako se s nikim ne svađamo, što bi trebalo da se u principu svi ponašamo, ne samo mi koji želimo da nabavimo oružje koji ga imamo, nego i oni koji nemaju oružje, nego su pravi komšije. Sve ste vi to lepo rekli, ali opet smo svesni situacije da je toliko ubistava i toliko svega što ne bi trebalo. Ovako, jedna moja parola je oružje ne na ulicama, oružje na sportskim poligonima. Toliko je širok dijapazon korišćenja oružja u sportske svrhe. Svi kad kažu pištolj, puška, svi imaju nešto to u glavi, rat, ubijanje, ali ne, ajmo da razmišljamo u nekom drugom pravcu. Da to oružje koristimo u sportske svrhe. Praktično streljaštvo, sportsko streljaštvo, gađanje glinenih golubova. Imamo lov u zakonskim okvirima. Imamo dosta toga. Imamo humanitarne akcije. Skoro je bila humanitarna akcija gdje smo mi u streljanju napravili humanitarnu akciju za djecu oboljela od raka. Gdje smo oružje koristili eto i humanitarne svrhe. Gdje smo skupili određenu količinu novca da pomognemo toj bolesnoj djeci. Jeste, rekli ste da ima dosta nesrećenih ubistava, nesrećenih slučajeva i od legalnog od posjedovanja od oruđa koje legalno se posjeduje. Kako? Neko kad vi ako želite da nabavite oružje, vi ste prošli sve to što treba da prođete, otišli ste, dobili ste uverenje o bezbednom rukovanju oružja, kupili ste oružje i sad ga imate kući. Ali svi ostali članovi porodice vaše, oni nisu obučeni da bezbedno rukuju oružje. Oni ne bi smjeli ni da ga diraju. E, onda tu počinje problem. A problem je sljedeći. Tako što ćete vi da ostavite nemarno oružje, oružje po zakonu mora da bude stavljeno, zaključano u određenom sefu ili kasi, koji ne može da se obije, tek tako lako. Kleštima, šarcigerom ili pajsarom. Mora to da bude ozbiljno zaključano i sakriveno. Kako bezbedno da rukujemo oružje? Bezbedno rukovanje oružja. Sad ću vam u principu pokazati jedan nešto što može da znači svima, pogotovo mladim generacijama, a i ljudima koji su nekada ranije radili sa oružjem, a dugo nisu, ili pa nisu se dugo, odnosno svi ljudi koji drže oružje, da li su oni imaju neko već iskustvo ili ga nemaju, oni moraju maksimalno da budu skoncentrisani na to oružje. Tako da, sam vizuelni pogled na ovaj pištolj, kad ga prvi put vidite, bilo ko kad se srete i vidi pištolj, prvi vizuelni kontakt s njim mora da bude jedan vid provere. Šta je to vid provere? Ja sad kad ga vidim da ovaj pištolj nema okvir u sebi, što znači da se smanjuje mogućnost da je napunjen, da ima metak u cevi. Kad uzimam taj pištolj, kad ga hoću da ga uzmem u ruke, uzimam ga tako što ovaj prst ne smije ni u kom slučaju da bude na obarači, odnosno mora da bude van obarača. I sve radnje koje radimo jesu takve da prst je van obarača. Kada ćemo da provjerimo da li u cevi sad nešto ima, pošto je okvir nije u pištolju, mi ćemo da okrenemo pištolj uvek, ali uvek u bezbednom pravcu. Tamo, da ako dođe do neželjenog opaljenja, slučajnog opaljenja, da ne može da bude niko povređen, da niko ne bude ugrožen. Kad smo ga okrenuli u bezbednom pravcu, prst nam je van obarača. Povukli smo navlaku nazad. Kad smo je povukli nazad, vizualno smo pogledali u cev da li ima ili nema metak. Neko skoro rekao, kaže, više puta repetirati. Mi ako više puta repetiramo, nismo pogledali, ništa nismo radili. Jer izlokač možda nije odradio svoje. Kada smo pogledali, uverili se da nema ništa, onda ćemo opaliti ponovo u bezbednom pravcu. Rekli smo bezbedan pravac i taj pravac je gdje nema nikoga i ne može da dođe do povređivanja nekog ili samopovređivanja.
Kada smo sve to odradili, kada smo 100% sigurni, onda ćemo izvršiti kontrolno kidanje. I tada možemo taj pištolj da damo nekom da vidi. Ja sad mogu da vam dam, zato što sam 100% siguran. Ako smo ga ostavili ponovo tu i sad smo se ponovo zapričali, ako ja taj pištolj ponovo uzmem, ja sve ove radnje morat ću ponovo da uradim da bi bio siguran da je oruđe ponovo prazno. Iako ga nije niko dirao. Možda je nama koncentracija pala, možda smo slučajno krenuli, neko je to dirao i za svaki slučaj, u svakom slučaju oružje mora da se provjerava, mora. A najbolje da mladi ljudi, deca, pogotovo kad odu kod drugara, pa otac od njihovih drugara ili neko ima oružje koje nije bezbedno zaključano. Znači ja njima preporučujem da to oružje ne diraju. Ako žele da nešto nauče, onda da idu u streljane i da im ljudi koji su adekvatno obučeni za to pokažu kako to oružje treba da se koristi. Ima li interesovanje škola i dece da im održite ovako jedno predavanje, da deca budu bezbedna? Ja kažem da je naš klub je tu svakako želi, ako postoji takav neki edukativni centar, onda edukativni plan da se toj deci nešto kaže, da im se ukaže na te probleme, na te posljedice koje mogu da nastanu ako dođu u kontakt sa tim oružjem. Tako da praktično streljaštvo je, mi smo rekli da praktično streljaštvo može se baviti svi stariji od 18 godina. Eto. Ali s obzirom da postoje i ove replike koje rade na kuglice, mogu da se bave i mlađe generacije i deca i da se na adekvatan način upute u pravom smjeru kako oružje da se koristi, pogotovo da se koristi u sportske svrhe. Savjet gledalcim da ako žele da kupe sebi pištolj, da ga kupe legalno, ili tako? Naravno, nikako drugačije osim legalno, kako je to zakon propisao, i ako žele da nauče da to ne rade, da ih to ne uče njihovi roditelji, da ih to ne uče neko ko je samo negde na YouTube-u ili negde video kako se koristi, već da odu u neki klub praktičnog streljaštva, u neku streljanu gde postoje adekvatno obučeni instruktori koji mogu da im lepo to objasni i pokažu kako se koristi. A da li se ti ljudi proveravaju obzirom da se svašta dešava ili imaju neku proveru? Mislite na? Na taj koji je kupio pištolj sebi, da li se on proverava? Naravno, u kakvom je stanju, fizičko, zdravstveno, psihički? Naravno, pa malo pre sam vam rekao da, znači, morate da imate, da budete zdravi. Dobro, ja sam zdravi, kupili smo, jel nas neko posećuje, Nakon 5 godina ste u obavezi da ponovo radite lekarski pregled i nakon 5 godina će ponovo da vam radi. Ako se nešto desi u tih 5 godina, oduzima se. Naravno, oružje će vam biti oduzeto ako ste napravili neki veći prekršaj ili neko krivično delo i ako su procenili da tim krivičnim delom i tim prekršajem vi možete dalje da ugrozite sa tim oružjem, da nekog ugrozite, vam će oružje da bude oduzeto sve do rešavanja tog postupka. Hvala lepo što ste bili moj gost, doći ćete vi opet kod mene, jako je to zanimljivo sve. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vama na pozivu i evo jedan mali poklončić za vas. I vaša majica, ali tako. Odlično. Hvala vam, sve najbolje. Hvala i vama, prijatelji. Ja sam Ćana, a vi gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Veljko Tomović, moj vaš gost, sportista i kreator. Možemo tako da kažemo, dobro mi došli. Bolje vas našli. Pa možemo, mada ja ne volim da se oslovljam kao dizajner ili kreator, jer nisam se školovao za to, ali sam neko ko uživa i radi to već preko 5 godina. Dugo ste se sportom bavili, košarkom, ili tako? Tako je. Pa onda, šta se to desi u glavi sportista da krene da kreira? Pa, znate kako, od malena sam naučen da ne da budem najbolji, ali da radim na tome da budem najbolji šta god to bilo. Kako košarkaška karijera nije krenula u nekom pravcu kojom sam ja želeo i kojem su svi drugi očekivali, jer sam imao velike ambicije kao bivši reprezentativac svih mlađih reprezentativnih selekcija, svako sam imao velike ciljeve, neke stvari nisu krenule u pravcu kojom sam želeo i prekinuo sam samo inicijativno da se bavim košarkom. Završio sam studije i mašne su neko spontano došle na red. Uvek sam volao muške aksesuare od raznih boja pantalona, ešarpi, tregera, dizajnerne kravate. Kako u tom momentu, pre već više od 5 godina, nisam našao ništa slično, što je meni bila ideja kad su lepte mašne u pitanju. Dizajnirao sam, odnosno izradio sam nekoliko komada za sebe. Ljudi su lepo reagovali i nastavio sam time da se bavim. VT Mašne i VT ili već kako hoćete, tako je Veljko Tomović. Evo da mi kažete nešto, ovo je ali tako lepota različitosti, kako vi kažete, sve su prirodni materijali. Tako je, većina su prirodni pamuci, košuljari, neki steni, svile. Sama ideja moja oko Mašne jeste da teo sam da donesem nešto novo i drugačije
kad su lepte mašne u pitanju, one su kao muški aksesuar pomalo zaboravljene i to je nešto se nosilo i pre 10, 20, 30, 40 godina, ali u posljednje vreme bilo je varijanta da je može samo se nađe i da se ljudi asociraju lepte mašne na neke velike svečanosti, na svadbi, neke bitne prilike, dok je moja ideja bila da malo razbijemo tabue kad su same mašne u pitanju, da to mogu da budu neki retro starinski dezeni, a i karene i šarene varijante gde bi muškarci bez nekog ustručavanja mogli da kombinuju više od dve, tri boje i da to podjednako i lepo izgleda i muževno u isti mak. Tako da moja ideja bila da pokažem i prikažem nešto na drugačiji način i da kombinujem i da spajam nespojivo. Dobro, i ovo što ste vi danas obukli, to je elegantno, sportski, svečano, kako god. Kako ko vidi, moja ideja je da to ima nekog smisla, da ima neku povezanost, ali ne ustručavam se da kombinujem više od dve boje. Jednostavno, jedno od nekih, kada kažemo, satisfakcija u mom radu jeste to što, pričam pre svega o Beogradu, se tu najviše krećem, jer dosta ljudi su mi pomenuli da sam uticao i promenio donekle mušku modu, jer maramice za džep koje se mogu svakodnevno se nose da li na posao, da li u neku šetnju ili izlazak uveče u grad su se vratile na neki način u modu i same mašne su postale redovan aksesuar jednog muškarca. Tako da to su neke stvari koje moja ideja je bila i hvala Bogu uspeo sam tome. Dosta njih su sledili moj primer i neskoro mogu kažem da sam uticao. Taj cvet koji imate i to ste vi... Tako, to je nešto, još jedan aksesuar koji je u ponudi pored mašni maramica i to je isto kako je to i normalno u Srbiji došlo malo na osudu u početku, ali ljudima je potrebno neko vreme da prihvate sve što je malo drugačije i novo da bi to shvatili kao nešto što bi oni mogli jednog dana da ukombinu. Neretko se dešavalo da isti ljudi koji su pre godinu dve dana osuđivali moj rad i nošenje mašni i razne boje pantalona da su posle nekog određenog perioda došli kod mene, gde si uzeo ovo, kako mogu kombinovati, šta bi mi dobro išlo, gde da uzmete i taj pantalone. Tako da to je nešto što je, može se reći, proces koji traži vreme i ja jednostavno ne volim da osuđujem bilo koga koji ima drugačije mišljenje, ali jednostavno volim da prikažem ono što mi se sviđa i jednostavno da iznesem nekako na neki malo drugačiji način, što ne znači da ne volim da se oblačem i klasičnije i elegantno, bez mnogo detalja, ali to je deo moje ličnosti i ja to volim. Je li i tada koristite leptirmašnju? Ne uvek. Često se dešava da ljudi onako se malo... Kada vas vide bez mašne? Bez mašne, otprilike kao da sam došao u majici, ali u principu to je normalno, navikli su kako moje socijalne mrežama, često me viđaju takvim stajlizima, tako da očekuju svakodnevno da me vide. Ne nosim svakodnevno, ali volim da prikažem svaki novi dezen, svaka nova mašna koja uđe u ponudu. Volim da prikažem i da je vidim kroz neki styling da bi uopšte mogu da prikažem ljudima kako bi to moglo da se nosi. Postoji Facebook ili tako društvene mreže gde gledalci mogu da posete, raspitaju se, pitaju vas nešto. Je li vas pitaju? Pa često. Jedna od stvari koje mi zaista prije je što mi često daju odrešene ruke kada su pitanje njihovi stajlinzi, pogotovo za bitne događaje. Da su to svadbe ili neke mature, absolventske večeri i ono što je dobro što imam mušterije od godinu dana do 80 godina i to neko poverenje starih ljudi koji znaju šta je leptir mašna koje su njihovo vreme dok su oni bili mladi nosilo, isto mi prilično godi, a to da li me pitaju i volim da dam savjet, jednostavno da vidim, da procenim šta koja mušterija voli, želi i u čemu bi se dobro osjećala, ali nikad ne namećem svoje mišljenje, jer oni će to na kraju nositi i najbitnije je da se oni lepo osjećaju i to će istom momentu i dobro izgledati na njima. A gde može da kupimo ovo mašno? Može se online naručiti u radnji Lavli u Kneza Miloša 19 u Beogradu. Dosta imamo mušterija kako iz Beograda, tako iz cele Srbije i celog regiona. Po nekim mojim informacijama, lepte mašne, vete mašne su svuda u svetu. Ja nemam informaciju samo za Afriku, ima i u Aziji, u Južnoj Americi, u Australiji, tako da je to još jedna od lepih stvari ovog posla, što i pored toga što oni u svojim zemljama širom sveta mogu da nađu leptir mašne, odluče se za vete mašne, pretpostavljam zbog kvaliteta izrade i samog dizajna. Vi kako ste obučeni, to je paradno ili može i radno i obično? I radno i obično i tako dalje. Mislim, vi samo promenite mašnu i maramu i nastavim dalje da radim. Ali dobro, iskombinovali ste, ali tako?
tako, ljubičasto, plavo, ipak vodite računa o svemu. Pa, treba voditi računa. Pa treba voditi, ali jednostavno ne bi trebalo bilo koga siliti da bilo šta nosi što nije deo njegove ličnosti. Ja ovaj preporučujem ljudima koji su u nekom sportskom stilu, ja sam sam se isto podjednako lepo osjećam u sportskoj opremi, ja sam gotovo ceo život proveo u istoj. Preporučujem da probaju. Jer često ljudi nisu dali sebi ni priliku, ni šansu da nešto probaju, ne zna ni kako bi to izgledalo. Tako da, kad nešto probaju, neretko se dešava da posle toga hoće da kupe još 3, 4, 5 mašni, jer im se svidi. Tako da, ali najbitnije je da ljudi nose ono što vole, čemu se osjećaju lepo i udobno i da ne razmišljaju ko šta misli o njihovom stylingu, nego da uživaju tome što su obukli, naravno ukoliko se njima to sviđa. Naravno, i vi se time vodite, znači obučete i uvijek. Ako se nekome dopada, dopada, ako ne... Sve stvari, je... ukus je, hvala puno. Hvala što ste bili moji gost, prijatelji, mi svi vas pozdravljaju. Nešto i za mene, dobro, sada nemamo košulju, pa onda ne mogu da probam, ali prvom prilikom eti, ali mogu da, znači, maram. Hvala se i... lepo poslužiti. Hoće, hvala lepo i sve najbolje. Hvala. Prijetno. Ja sam Lava i ovim putem vam poručujem da pratite znak za sreću i ljubav u životu svakoga dana. Danijela Odabašić, poštovani gledalci, slikarka iz Beograda, profesor istorije umetnosti, likovni kritičar i slikarka moji vaše gošće. Dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Odmah da vas pitam, odlična izložba je bila. Kako ste vi zadovoljni? Ja sam jako zadovoljna jer u Domu vazduhoplovstva gde je organizovana izložba, to je jedan zaista velelepan prostor, velike kvadrature, jedno staro zdanje i čitava priča je bila posvećena letenju. Znači, taj ciklus koji je meni bio značajan obuhvata i spoj muzike, slikarstva i poezije. U okviru te izložbe u želji da spojim nekoliko različitih disciplina, reč je i o književnosti, uspela sam da kroz poeziju koja je moja, nalazi se u knjizi koja je sad u pripremi za štampu, nosi naziv Belo svetlo, ta čitava priča se odnosi na jednu duhovnu percepciju, na jednu individualnu i ličnu poimanje stvarnosti. To je jedan ciklus koji je obuhvatio negde oko 20 slika koje su nastale u vodenim rastvorima, slikani su čajevima i začinima i ona je specifična po tome što se oslanja na staru tradicionalnu kinesku tehniku, ali meni je papir bio jako površina koja me je ograničavala. Tako da su ti rastvori bili zaista za mene vrlo dragoceni jer ta kompozicija koja je nastajala imala je svoj potencijal da ode i dalje. Znači razlivanjem i na neki način utapanjem različitih boja dobila sam ove oblike i forme koje su zadirale u druge oblasti i spadaju u jedno asocijativno apstraktno slikarstvo. Kako vi to krenete? Malo čaja, malo vode, malo začina? Da. I umesto da kuvate, vi slikate? Jeste, zato što ta sloboda prilikom stvaranja daje umetniku mogućnost da pređe granice i ono što je tradicionalno u slikarstvu zaista jeste osnov, jer ja sam prošla kroz škole likovne koje su podrazumevale tradicionalne tehnike ulja, crtanja i slikanja. Međutim, kada osjetite slobodu, kreativnost i jednu veliku mogućnost da izrazite i to neko svoje unutrašnje biće uz neku intuiciju, onda je prostor za mene, čaj i vodeni rastvor bio idealan. Pa se onda boja i začin pretvaraju u čvrsto stanje. Da, ja to dodajem i emulgatore i onda taj trenutak je vrlo značajan da se zabeleži fotoaparatom, jer on predstavlja jedan neponovljiv moment. Znači, ja sam na neki način kontrolor procesa. U jednom trenutku prepoznam da je to taj moment koji treba zabeležiti i tako su nastali ove kompozicije. U spoj i neposrednog, odnosno vrlo kontrolisanog s moje strane, a s druge strane greška je bila najbolji deo u ovoj priči. Radite i narukvice, sapune nemamo, praviti sapune? Sapune, prirodne, to se sve, dakle, ta neka alhemija se preliva na sve različite oblasti, a vezane za prirodu. Znači, ta moja potreba da budem vezana za prirodu i da baš koristim boje koje su od, dakle,
prirodnih biljaka. Znači, to je slikanje biljem. Ali ono što ja naglašavam, to je svetlo. Kod mene svetlo je važan moment. Ja sam to svetlo unosila u ove rastvore, intenzivno osvetljavajući određene površine. Ja sam dobijala ovakve vrlo suptilne strukture koje nisu moguće dobiti, nije moguće dobiti nekim tradicionalnim tehnikama. Naročito bih, da, ovo je nakit koji se nalazi trenutno u Muzeju primijenjene umetnosti i on je zaista inspirisan jednom drugom pričom, a odnosi se na spiralu. I u okviru spiralnih kanala 6.4. je bila u Frankfurtu na filozofskom salonu jedna retrospektiva gde sam ja učestvovala, vrlo interesantnih i vrlo talentovanih umetnika koji su uspeli da na jedan specifičan način donesu svoju poetiku. Mi sada gledamo upravo i neke od njihovih radova. To je bila tema haos u nama i oko nas, a ovi radovi su više inspirisani spiralom kao momentom koji je i za sam pokret vrlo značajan. Vlado Franjević vrlo intenzivno vodi taj pokret i svi umetnici imaju mogućnost da kroz tu komunikaciju međusobnu napreduju i svoju kreativnost razvijaju. To je 7 umetnika, ali tako? Ovo je 6 umetnika sa 7 slika koji imaju svoju likovnu poetiku, vrlo raznoliku, vrlo talentovani i dakle ove sve izložbe idu po drugim gradovima, po drugim zemljama. Kod nas je 2004. bila 2005. u Tršiću, tako da su to prostori od Indije. Vlado Franjević to vrlo intenzivno spaja umetnike i širi tu pozitivnu kreativnu energiju. To je lepo. Boju za kosu napravite sami, pošto mi se nekako uklapate u celu priču. Vrlo blizu sam da i to krenem kao kanu da koristim i to. Vrlo dobro. Blizu. Dobro, znači i to je u planu. I to je u planu. Danila, hvala pošto ste bili moja gošća. Drago mi je da smo se upoznali. Hvala. Prijatelji naši mi vas pozdravljaju. Hvala. Ja sa zadovoljstvom poklanjam ovu sliku. Dobro. Lavanda i hibiskus. Dobro. Želim vam puno uspeha. Volio bih da bude izložba i u Staroj Pazovi, okolini, negde da malo dođemo, da gledamo. Ja bih volila da baš centar Beograda premestim i u te krajeve koji zaista zaslužuju da budu vrlo aktuelni. Pokušajte. Hoću, posle Đure Jakšić, koji će biti 1. juna. Ja se nadam i ovi prostori su moji. Hvala lepo. Moli, prijatno. Takni me, takni. Vi gledate emisiju U ritmu Pazove, a vas voli i ljubi vaša Sneki. Ako ne znate, poštovani gledalci, gde mogu da se kupe najbolji parfemi i najpostojaniji? Može u Novoj Pazovi Njegoševa 10, moja vaša gošća Vedrana Kosanović, vlasnica. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Koliko imate parfema? Prodavnica. Pa sada trenutno u ponudi u mojoj prodavnici ima preko 120 vrsta parfema, što muških, što ženskih. Tako da je asortiman apsolutno širok za svakog po nešto. Jesu malo neodlučni kupci, šta kupiti, kako kupiti, pa onda vi to predlažete? Pa naravno, naravno. Ima jednih i drugih. Ima onih koji tačno znaju šta žele, a ima i onih koji eto, traže neku sugestiju, pa ih mi pomognemo. U svakom slučaju ne možete pogrešiti, jer je veliki izbor mirisnih nota. Uvijek će neko naći nešto što će ga zadovoljiti. Francuski parfemi su u pitanju, ili tako? Francuski parfemi, mi s punim pravom možemo za naše parfeme reći made in France i to je utisnuto apsolutno svagdje kad su u pitanju La Rome parfemi, jer to su jedini parfemi na točenje tog tipa koji se rade baš u Francuskoj, odnosno prave se u Grasu u Provence. Prave se od najčistijih esencijalnih ulja i što je vrlo važno za razliku od svih drugih parfema, alkohol i svi sadržaji našeg parfema je denaturalizovan. Znači, prošao proces difuzne osmoze. Tako da je apsolutno znači? Čist da. I daje mirisnoj noti tu jačinu. Da se ona osjeti onako kako treba. Što znači da je i postojanije, ili tako? Naravno, naravno. Kad ima alkohola, sve to brzo... Da, brže izvjetri i takav alkohol daje malo i drugačiju mirisnu notu od originalnih parfema. Inače, sa naših parfemi rade na originalnim parfemskim bazama, gdje se parfemska baza stavlja u postupcima za razliku od svih drugih parfema na točenje u malo većoj koncentraciji. Baš zato su oni postojaniji od svih drugih.
nakit, naočare, tašne, također možemo da, nešto sve kupiti. Da, sve to što se tiče stvari koje su vezane isključivo za, da kažem, za lepo, kao što su parfemi, to možete naći kod nas u prodavnici, to je nakit. Radi se o bižuteriji, ali ekskluzivnoj bižuteriji koja je prošla sanitarnu kontrolu i sve kontrole. Naočale, leptir mašne. Inače, specifičnost La Rome parfema, to sam upravo htjela da pomenem, je u tome što se toče iz specijalnih posuda koje se nazivaju amfore, koje je isto dizajnirala firma La Rome i to je zaštićeno. Tako da naš kupac kako od nas dođe može slobodno, osim mirisne note koju želi, izabrati količinu koju želi. Imamo pakovanje od 15 ml, od 30, od 50 i od 100 ml. Cijena jednog mililitra je 20 dinara, znači koliko ćete vi kupiti, to odredite vi. Za svakog, znači imamo za svačiji džep i pristupačni su, jer jedan mililitar 20 dinara dođe bukvalno jeftinije od dezodoransa. Ajde vi sad nama to demonstrirajte kad evo, mi dođemo kod vas. Evo ja ću vam pokazati, znači... U pitanju je parfum koji? U pitanju je parfum Carolina Herrera VIP, muški. Svaki parfum je označen brojem. Taj broj naravno nigdje ne znači ništa osim u mojoj parfumeriji, jer on nosi broj samo firme La Rome. Znači ne možete negdje drugo otići i tražiti parfum 521 jer nećete dobiti taj. Znači samo firma La Rome pod 521 zna da je to parfum Carolina Herrera. Evo ovako, i to je parfem od 30 ml. Imamo i pakovanja, kutice koje su dizajnirane tako da su i muške i ženske. Ove tamno brown su muške, ovo su ženske. Tako da može da posluži kao lep poklon nekome. Tako da nas bukvalno već ljudi doživljavaju kao prodavnicu poklona. Šta se najviše traži? Ili ima neki parfem da baš svi ga traže ili su ukusi različiti? Ima. A što nam recimo parfema preporučujete što se vama dopada pa možda se... Ima parfema koji su izdvojili. Što se tiče ženskih parfema, po meni je to parfem koji se je od brenda Lancome, La Vie est Belle, odnosno Život je lijep. Što se tiče ženskih, tu je i od Paco Rabanne parfem Olympia. To su ženske ili tako? Dva ženska koja su izdvojile od muških parfema, pa moram reći da su muškarci onako isto, može se reći Invictus, muški parfem koji se poprilično dobro prodaje. Eros od Versace, brand Versace. Gomila parfema, eto tako. Ukusi su različiti. Da, da. Pozivamo gledaoce da dođu do Njegoševe 10 u Novoj Pazovi i da sami odaberu ono što... A vi ste tu da im pomognete u odabiru. Dakle, Vedrana, hvala što ste bili moji gošće, prijatelji, mi svi vas pozdravljaju. Ja ovom prilikom vama poklanjam ovaj parfum što sam sad sipala, znači tako Carolina je. Herrera, VIP, hvala lepo. Marija La Rome, Nova Pazova. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala vama. Gledate Ritam grada EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11 594. Salon lepote Mimi. Ništa ne treba čekati. Svemu treba ići u susret. Ako čovjek nije glup, ni kukavica, nije ni bespomoćan. Hvala na još jednom zajedničkom druženju. U sljedećoj emisiji pričamo o bedenjacima, književnosti, domaćoj radinosti i slušamo dobru muziku, a sve to 27. aprila u 18 časova.
sve propušteno u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Kad se sve sabere i oduzme, čovjek u životu zapravo ostaju samo male radosti. Uzdravlje nas gledali i svako dobro. Gledamo se za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.